Čime god da se bavite, vaš uspeh će u velikoj meri zavisiti od načina na koji predstavljate sebe i svoje ideje. Ili da kažem to malo drugačije, ono kako se nešto kaže je važno koliko i šta se kaže. Ja sam Marko Milovanović, predavač u Main Pointu koji se 10 godina bavi uspešnom edukacijom za javni nastup, prezentovanje i dikciju. U okviru programa za karijernu orijentaciju Instituta EDEP-a mi ćemo se baviti glavnim celinama javnog nastupa, kao što su borba sa tremom, dikcija, govor tela, stil i struktura izlaganja i prezentovanje. Gde se može primeniti znanje stečeno na ovom programu? Svuda. U školi, na fakultetu, na razgovoru za posao, na poslu, u zdravstvu, na kafi sa prijateljima. Ako hoćete da ljudi stvarno čuju ono što želite da im poručite, vidimo se na predavanju.